Je sa nama ovoga jutra, gospodin Miljanovićević, analitičar, ovog jutra počinjemo s leva na desno, opet su očigledno da sve ove odluke ja moram doneti, što mi ne pada mnogo teško, moram da vam kažem, ali dobro jutro. Sa nama je gospodin Ibro Ibrahimović ispred Biroa za borbu protiv trgovine ljudima. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu i uvek mi je drago da dođem kod tebe. Imali smo jednu zaista lepu nedelju i doček naših sportista i opšte. Protekli dani su zaista onako prošli sa puno uspeha u sportu. Evo, jedva čekam da i svako sa svoje strane to prokomentariše. Sa nama je ovoga jutra je profesor dr. Goran Puzić, programski direktor Instituta za strateški i društveni dijalog. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Dobro jutro, Kruna, vama i vašim gledalcima i hvala vam na pozivu. Verujem da i vama treba pružiti priliku da zaista prokomentarišemo velelepni doček naših sportista. Ono što su glavni komentari jeste da treba da budemo ponosni na to kakve sportiste imamo i kakav je to u stvari zdrav sportski duh koji je proširen našom nacijom. Verujem da smo i svi nekako dobili malo više elana da se pozabavimo i fizičkom aktivnošću, ali i da zaista budemo ponosni na svoju zemlju. Terasa, Beogradska terasa gradske skupštine je postala praktično brend i to je nešto što se onako niz godina nas dočekuje sa raznih nekih velikih takmičenja u ovom smislu i košarkaši i Novak Đoković i pre toga odbojkašice i atletičari i zaista niz sportista koji su ostvarili zaista izuzetne uspehe. Mi dolazimo iz zemlje koja ima mali broj stanovnika, dakle prosto ovoliko uspeha i ovoliko sjajnih rezultata u godini kada imamo Nikolu Jokića kao najboljeg košarkaša na planeti, kao Novaka Đokovića koji iz nedelje u nedelju, iz meseca u mesec ostvaruje neverovatne rezultate i ovim godinama mogu da kažem samo da možemo da budemo ponosni i da tek na olimpijskim igrama očekujemo puno dobrih rezultata, obzirom da se u sport ulože zaista puno, u sportsku infrastrukturu, u pripreme sportista, zaista očekujemo olimpijske igre i pregršt medalja. Svakako, pomenuli ste i Nikolu Jokića, evo i on je zaigrao za reprezentaciju, doduše u malo opuštenijoj atmosferi i u kafanskoj varijanti, ali i on je došao da podrži i da čestita. Dobro, moramo ga razumeti i prosto... Dobro, kad imate više milijunske ugovore, prosto verujem da se vi ne pitate mnogo. A dobro, sad manje više milijonski ugovori, ali jednostavno ajde da verujemo da Jokić zaista bio umoran, da je imao probleme, on je došao, pridružio se selekciji svojoj. Tako da je to zaista impozantno i mislim da su pre svega rezultati reprezentacije impozantni i mislim da je ovo jedan veliki uspeh za jednu malu zemlju kakva smo mi, što kaže gospodin Ibrahimović, zaista ulaganje u sport su veoma velika, veoma visoka i prosto to je dokaz da Srbija iz dana u dan napreduje, da ide progresivnim putem. I jednostavno, ja se nadam, što je upravo i rekao prethodni sagovornik, još većim uspjesima na olimpijskim igrama. Koje nas i uskoro očekuju i to će brzo doći. Vidimo da vreme prolazi, a na nama je da ga iskoristimo u najboljem mogućem smislu. Tako je. Na malom prostoru toliko uspešnih sportista koji reprezentuju, to su naši mali ambasadori u svetu, kada na jednoj geološkoj, geopolitičkoj odrednici, slovo mogu nazvati, imamo toliko sportista, ne bih nekog da ispustim ovom prilikom, ali zaista to deluje afirmativno i za mlađe naraštaje i treba što više i država da podrži od ovoga koje je u ovom trenutku da ide ka tome da neke nove terene iza svakih stambeno-poslovnih objekata i da sagradi i tako dalje i da se ide u nekom tom kontekstu kako bi se mladi usmeravali na taj zdrav način života. Svakako da je to nešto što izvolite. Jednu minutu, zato što je vrlo važno. Ja zaista mislim da najbolji na svetu imaju najveću obavezu da igraju za reprezentaciju za svoju zemlju. Dakle, da obaveze rastu sa većim kvalitetom košarkaša, ali u svakom slučaju moramo da naučimo kao narod da poštujemo odluke drugih, da se ne osjećaju dobro i možda je poštenije ako se ne osjeća dobro i da ne bude tu i da ne igra i da ne zauzima mesto nekome koje je možda spremniji. Na kraju krajeva, znate šta, kad neko ode negde, kaže se četa mala, ali odebrana, i stvarno je bilo tako. I pitanje je da li bi koncept naše igre bio takav da je Jokić igrao i da li bi uopšte došli do drugog mesta.
U svakom slučaju, ne treba pričati o tome, treba hvaliti ove momke, zaista su radili nešto neverovatno. Naravno. Koliko su radili velike stvari, znaćemo tek za u budućnosti, vidjet ćemo koliko je teško osvajati medalje. Da, moj posao je da malo isprovociram ovaj dijalog. Kad bih ja bila fina tako kao vi, ova emisija ne bi imala nikakvog smisla. E sad, ali u redu, evo da govorimo i o tome. Koliko je u stvari svi oni koji se u sport razumeju i koji košarku prate, jasno im je da kada na primjer igraju Denver Nuggets i kada igra naša reprezentacija, to su dva potpuno drugačija stila igre i to se možda ne može ni uporediti. Pitanje bi bilo kakvu bi igru i sam Jokić uneo u našu reprezentaciju, možda ne bismo bili ovako dobri. Nisu imali prosto prilike da s njim se utanače i da sa njim treniraju. To je prosto jedan tim. Ne govorimo o individualnom sportu, pa da sve zavisi od pojedinca. Ali u svakom slučaju smo ponosni. Eto, to je svakako nešto što je obeležilo čitavu ovu nedelju, da ne izuzmemo i naše košarkašice i triplačke Đokovića. Jeste. To je ono što svakako jeste, kažem, obeležilo ovu nedelju. Međutim, kao što sam malo pre i rekla, vreme prolazi i kažu da je vreme novac. Dakle, ne treba ga gubiti i ne treba sejati vreme kao da ga ima na pretek. Iako imamo dovoljno vremena za sve, nažalost, kad govorimo o jutarnjem programu, stvar nije takva, tako da najbolje da mi odmah pređemo na stvari. Ja ovoga jutra nisam čitala naslovne strane, zato što negde i sami pretpostavljate, a i pre nego što smo počeli emisiju, razgovarali smo o tome. Ono što možda možemo da izdvojimo na samom početku jeste kada govorimo o sastanku koji je bio u Briselu, neki kažu da je razgovor propao. Sa druge strane, svi oni koji ozbiljno posmatraju čitavu situaciju i koji se bave preciznom analizom mogu da zaključe da nijedan razgovor ne može da bude propali razgovor. Tako nešto u diplomatiji na tako visokom nivou ne postoji. Neke pouke smo svakako izvukli, ali evo da čujemo šta je ono što vi mislite na samom početku. Ovo je možda prvi put, barem od kad se ja ovim pitanjem bavim, da batina nema dva kraja. Nekako se uvek nadam kada idu pregovori u Briselu da će doći do nekog pomaka ka normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine, pre svega zbog Srba na Kosovu i Metohiji, kojima je zaista neophodan jedan normalan život, život bez strahova, bez pritisaka, bez pretnji, dakle, život im je non stop ugrožen. Tako da bih volao da zaista krenemo ka normalizaciji odnosa. Naravno, i ovi pregovori su pokazali da oni ne uspevaju iz razloga zato što Kurti prosto ne želi da dođe do bilo kakvog dogovora, do bilo kakvog pomaka, dakle on ne želi da formira zajednicu srpskih opština. Ono što je pitanje da li on to radi samostalno ili iza toga stoji neka globalna sila. U svakom slučaju najglasniji su i Velika Britanija i Nemačka. Nemačka koja je odbila Makronov predlog da se Kurti pritisne sa time što će se suspendovati vizna liberalizacija od 2024. godine i prosto vidimo da Nemačka, Velika Britanija i Turska naoružavaju KBS i pokušavaju da je transformišu u vojsku, što u jednom međunarodnom sporazumu ne bi smeli da rade. Naravno, mi moramo da budemo mudri, da vodimo i dalje pacifističku politiku, jer nama zaista nema ko da pomogne osim diplomatskim putem Ujedinjenim nacijama. Da, ali mi konstantno govorimo o ujedinjenju i zaista se nadamo tom istorijskom pomirenju Srba i Albanaca. Mnogi misle da je upravo ta politika koja nam dolazi preko okeana nešto što nas suštinski i svađa i ne dozvoljava nam da na nekako ljudskom nivou zaista rešimo probleme koji i pre svega jesu problemi običnog građanina, a ne politički problemi. Sa druge strane, jedan, neki kažu poznati, za mene bio potpuno nepoznat do pre dva dana, režiser iz Bosne i Hercegovine je napravio, mnogi kažu, incident u Beogradu u jednom kafiću u centru grada kada je raširio zastavu Velike Albanije. E sad, da li vi ovo smatrate kao provokacijom, podržavanjem ideologije Velike Albanije ili, kao što neki kažu, on se bori za ljudska prava i to je ono što ističe u prvi plan, a sa druge strane propagira albansku genocidnu tvorevinu, što bi svakako bila Velika Albanija ovog puta po želji Kurtija sa Pjemontom u Prištini. Kako komentarišete ovaj događaj? Pa, vidite ovako, naravno da jeste provokacija i naravno da ništa nije slučajno. Sve što se događa
nije slučajno i jednostavno moramo prihvatiti činjenicu da Brisel praktično od prvog momenta nije na našoj strani. I to je više nego jasno, dakle sve ovo Kurti što radi, jasno je da ne radi sam, njega podržava i deo međunarodne zajednice. Međutim, sa druge strane, jako dobro mora da zna i Kurti i svi ostali da će se ključna odluka o pitanju Kosova i Metohije donositi u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Dakle, društveni dijalog... Koji, izvinjavam se, planira negde za kraj oktobra meseca. Jasno... Nemamo precizan datum, ali očekuje se. Očekuje se, ali vidite, sa druge strane, dijalog mora da postoji i kako rekoše ovde prethodni sagovornici, činjenica je, i zaista je činjenica, da se kosovske bezbednostne snage naoružavaju i da se pokušava napraviti vojska u lažnoj državi. Ne možete praviti vojsku ako nemate državu. Kosovo nije država. Znači, rezolucijom 1244 Kosovo je pod protektoratom Ujedinjenih nacija. I jednostavno, to što je NATO iskoristio moment na način kako iskoristio i slabost nekih drugih velikih globalnih sila, to je jednostavno isto jedan vid, će možda biti pregrub, iako ne želim da budem pregrub, ali jedan vid faktički fašizma, nikako drugačije to ne možemo ni nazvati. Jednostavno, upravo to vidite ovih dana i činjenica da Nemačka i Velika Britanija, pazite, da li je to slučajno? Pa već koji put pominjem ovde i ja samo pitam kada će se neki istoričar osmeliti da kaže da je od 1990. godine, odnosno od ujedinjenja dve Nemačke, počela i kriza u svetu. Pazite, ništa nije slučajno. Evropska unija, na kraju krajeva, sad se opet vraćamo. Da, i taj Inšingerov plan možda nismo analizirali do tančina. Znate šta, kroz, dosta toga bi imali da analiziramo. I nama bi bukvalo ovde trebalo nekoliko sati da sedimo, analiziramo i vidimo sam početak rata na prostorima bivše Jugoslavije, vrlo sumnjivi. Mi smo ovde živjeli više nego dobro sa svim narodima i narodnostima. Dok upravo Zapad nije počeo, konkretno Nemci, pričaju šta treba, kako treba i Britanci, pa ne znam, nekakva ljudska prava, pa ne znam, ovde su velike diktature, pa ovde... Mislim, mi smo imali jednu državu da se mi nalažemo uređenu, koja je imala i more, i planinu, i vojsku, jako bili smo četvrta armija Evrope. U kojem slučaju, prema tome, pregovarati se mora, o tome nema govora, ali, znači, to je opšta konstatacija, moramo znati da će se konačna odluka doneti u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Mi pak u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija nismo sami. Imamo i tekako jaku podršku Rusije i Narodne republike Kine. Prema tome, bit će tu još pregovora i diplomatskih aktivnosti. E sad, gospodine Jovićeviću, s obzirom na to da konstantno potenciramo da moramo znati gde su naši koreni kako nas vetar ne bi oduvao. Sa druge strane, koliko je konstantno vraćanje u prošlost možda svojevrsna vrsta greške. S obzirom na to da što dalje idemo u istoriju i što više znamo kakva je u stvari odnos dva naroda, možda nam je samim tim i teže da se pomirimo sa činjenicom u realnosti. A ono što stalno opet uporedo govorimo jeste da treba gledati u budućnost, da treba razgovarati i da treba imati razumevanje. Možete vidjeti, napraviti jednu komparaciju, kao što možete vidjeti, određene političke stranke kod nas, kao i na Kosovo i Metohiji, koje proklamu određenu politiku i narativ prošlosti, možete vidjeti kako iz ciklično, iz godine u godinu, od izbora do izbora, kako oni prolaze na tim izborima. Imaju sve manje podrške naroda. To vam jasno govori činjenica da je poruka naroda da treba da se ide dalje, da se gleda u budućnost. Svakako ne treba zanemariti prošlost, treba izvlačiti poruke, prenositi ih na naredna pokoljenja, upoznavati ih sa tradicijom, običajima i da znaju ono što može da ih iščekuje u određenim situacijama. Ja bih insistirao na suživotu kada govorimo o Kosovu i Metohiji, s obzirom da svake godine, ove godine nisam prvi put bio u prilici da odem 28. juna na Gazimestan i položim venac, odem i do Prištine, porazgovaram sa mladim ljudima i želim da vam naglasim jednu bitnu činjenicu koja je možda interesantna i mali broj ljudi odlazi iz Beograda i Srbije na Kosovu u poseti i nekoj neformalnoj u tom smislu i razgovara sa tim građanima dole. Dosta mladih ljudi
Bi želeo da posjetim Beograd, pitao nas kako je ovdje, kako je život, da volio bi da dođu u provod, da možda i naprave neku ekonomsku, neki posao da ostvari i tako dalje. Međutim, oni nisu upoznati od strane njihovih roditelja koji su, nažalost, za vreme 99. a i pre toga bili tamo, obitavali tamo i imali neki svoj odnos sa Srbima kakav su imali u tom periodu. Vratit ću se na sastanak u Briselu nakratko. Smatram da poprilično veliki benefit smo izvukli iz ovoga, imajući u vidu da je popularnost, po znacima navoda, Albina Kurtija opala u očima određenih ljudi koji su tamo prisutni, koji su na neki način bili predvodnici tog UČK i tako dalje, to je Ramuš Haradine i tako, koji su oštro sudili njegov razgovor sa gospodinom predsjednikom i smatraju da on nema dovoljnu podršku. Sad je trenutno na 17,7%, ako se ja ne varam, i to vam dovoljno govori koliko je on po znacima navoda uspešno, jel? Jasno. Počeli smo od incidenta... Pričamo o korenima. Mislim da je vrlo važno, rekli ste koreni istorije, spomenuli ste nešto je možda vrlo važno i ključno. Dakle, ako želimo da se borimo za naše korene i za našu istoriju, onda moramo da budemo i spremni da žrtvujemo i sebe i svoje porodice. Dakle, ja ne znam na koji način mi mislimo da će neko da nam vrati ono što nam je oduzeto. Dakle, moramo... Niko domi sami. Dakle, moramo biti spremni da se borimo demografijom, da se naseljavamo delove na Kosovo i Metohiji, dakle, da pokušamo da radimo ono što radi Jevreji. Dakle, oni prodaju svoju imovinu i nemaju straha uopšte ni od politike, ni od bilo čega i naseljavaju pustinska naselja oko Jerusalima. I to je način na koji oni doživljavaju to kao jednu misiju svoju. Dakle, ako pričamo samo retorički, i to je možda u redu, ali moramo da znamo da to nije dovoljno. Dakle, moramo žrtvovati svoj komfor i ako želimo da ostvarimo i svoje ciljeve, a to je da vratimo Kosovo i Metohiju pod naše ingerencije. Jasno, i zato možda se upravo i treba usprotiviti ovakvim i sličnim incidentima, a budimo iskreni, da ima ih. Do sada je mnogim javnim ličnostima upravo zbog raznih propagiranja i pozivanja na nove ratove na Balkanu zabranjen ulazak u Republiku Srbiju. Među njima su poznati reperi Buba i Đala, pevačica Jadranka Barjektarević, sećate se toga kada je pevala pesmu i promenila kompletan tekst, što je napravilo veliku uzbunu u javnosti. Mnogim starletama koje također na nesportski način promoviš određene stvari, ali evo da završimo sa tim. Ja ću zamoliti i naše kolege da ponovo poslušamo izjavu Albina Kurtija i upravo je ta izjava bila odlična podloga za izjavu i američkog zvaničnika kada je rekao da je Kurti otvoreno slagao i da njegov predlog nije bio jedini na stolu. Ako uzmemo u obzir da je bilo 7 rundi razgovora, nek je svaka trajala po sat vremena, to je 7 punih sati razgovora o jednom predlogu, rekli su da je to vrlo malo verovatno. Da poslušamo. To je posljedica Srpske liste koji je kosovski ogranak SNS-a i koji je hteo da svojom ostavkom, kolektivnom ostavkom, sistem države Kosova na severnom delu Kosova implodira. Ali nije se to desio. Znači, njihov pokušaj da država Kosova u severnom delu naše zemlje implodira je propao. E sad, za tu zlonamernost i grešku treba oni da plate i pate. Da, evo ovo je bila izjava koja je obišla i sve društvene mreže, ali i sve televizije i nešto o čemu se razgovara pa evo puna 3 dana. Ako uzmemo ovakvu izjavu u obzir, ali ako uzmemo intervju koji je Kurti nedavno dao i to ni manje ni više nego za Glas Amerike, gde je bukvalno omalovažio čitav narod i sve one koji ga podržavaju. On je rekao da kako stvari funkcionišu u njegovoj partiji, tako što on širi glasine. Jer narod nije dovoljno pametan da bi mogao da razume političke kodekse, već je najbolje da se kroz čitavu teritoriju puštaju glasine u koje će narod početi da veruje. Dakle, on na taj način sprovodi svoju politiku. Kurti se očigledno bavi svojim političkim rejtingom. Dakle, ili su ovo nekakvi tračevi? Apsolutno, ne, ali bavi se svojim političkim rejtingom. Ova izjava ide u tom smeru. On je samo zaboravio da kaže da
su Srbi napustili institucije posle 9 godina učestvovanja njima. Dakle, 9 godina su učestvovali na izborima po Briselskom sporazumu. A 10 godina nije sprovedeno ono što su oni preuzeli kao obavezu, to je formiranje zajednice srpske opštine, i zbog toga su izašli ne da bi implodirao kosovski sistem. Dakle, prosto je selektivan i ovde u nekom smislu pokazuje i određene nemoć, bez obzira na sve, ali u svakom slučaju Kurti ne bi vodio ovako suprostavljenu politiku, politici kvinte koja negde ima želju sa jedne strane da dođe do dogovora i sporazuma, a sa druge strane ga neko instruiše i inspiriše da pred svaku rundu razgovora vrši određene pritiske, pa ne zaboravimo, treći put se palila kuća povratnika u Vučitrnu, pa prebijenog Strahinje u Gračanici, pa odmah posle pregovora 3 policajca su prebila i Andrija i Mihajla, koji su posle dobili pritvor, kućni pritvor od 30 dana. Politika, pritiska, pretnje, ucene, jeste njegova ideja i ja se bojim da on neprestano želi da napravi jednu mini oluju i da zaista protera sve Srbe sa Kosova i Metohije, i mi ne smemo da upadnemo u tu zamku. Dakle, ne smemo da odgovorimo vojno, jer mi ne znamo da će na to odgovoriti takođe. Šta je promocija Velike Albanije ako ne pozivanje na novi rat i na etničko čišćenje? Da se sad ne zavaravamo, jer nema potrebe za tako nečim. Sa druge strane, ukoliko se razgovori ne vode, mi onda zaista ne možemo da očekujemo da se za mrvicu situacija popravi. Ono što je možda dobra stvar u svemu ovome jeste što kada god su pregovori u toku ili kada god bare imamo nekakav ciklus dijaloga, znamo da su i oči javnosti uprte udušavanja na našoj južnoj pokrajini, koliko god možda Albanci svojim parama od kriminala ili svojom brojnošću trenutno imaju vlast na njemu. A potpuno je jasno. Prvo, sama organizacija takozvane lažne države Kosovo ne postoji. Jednostavno, to je teritorija Republike Srbije pod protektoratom Ujedinjenih nacija, koja trenutno i u ovom momentu se isključivo finansira od kriminala. Prema tome, nekom je to u interesu, nekoj globalnoj velikoj sili, ne bih ja sad o tome kojoj, svi mi to znamo i kojoj, Da se vraćamo na Londonski kongres 1913-14. Godine, jeste London možda teritorijalno daleko, ali... Možemo da se vratimo i na Londonski kongres, naravno. Ja mislim da jednostavno to je proces koji će biti dugotrajan, neće se to završiti i mi moramo biti svesni da je naša snaga isključivo u diplomatiji. Nažalost, mi smo imali trenutak kada smo vojno oslabili, to je onaj period od 2000. do 2012. godine, mi smo u procesu oporavka vojske. Prema tome, mi fokus osnovni, jedan i jedini, moramo staviti na diplomatiju i moramo gledati kako da očuvamo Kosovo i Metohiju, i država mora raznim merama, ali tako, da podstiče stanovništvo srpsko da ostane na Kosovo i Metohiji, pre svega privrednim merama i pomaganjem na teritoriji Kosova i Metohije, bar onih koji su ostali, ako ne i mogućim naseljavanjem novog stanovništva. E sad ću vas zamoliti za koji minut pažnje da zajedno poslušamo izjavu docenta Fakulteta političkih nauka gospodina Stefana Surlića, koji je pratio sve izjave Aljbina Kurtija i napravio jedan sažetak koji će nam poslužiti kao dalja platforma za razgovor. Ovaj ishod u Briselu je bio očekivan potpuno, znajući i prateći izjave Aljbina Kurtija i njegovih predstavnika, a očigledno je bilo da neće doći ni do kakvog pomaka, nekako je stvorena ta jedna radikalna nacionalistička retorika koja sada stvara taj put zavisnosti na Kosovu. Sve veća je podrška javnosti i građana da se ne popusti, kako oni kažu uopšte u pregovorima, i da se ne dozvoli formiranje zajednice srpskih opština. A pošto je to bila jedna od tema, naravno da je ceo taj proces bio upitan, odnosno znalo se da neće biti nikakvog pomaka. A kada govorimo o kredibilitetu Evropske unije, mislim da je on i dalje vrlo upitan. Lajčak je najavio da u narednim mesecima mora nešto da se desi ako zaista žele rezultat. Ukoliko taj rezultat izostane, mislim da će sudbina nemačko-francuskog predloga biti kao i Briselskog sporazuma, delimično primenjena, možda uopšte ne.
Pa Vašington je sve vreme bio uključen, ali ja bih izvukao neku poruku od ambasadora Hila, koji kaže mi stojimo iza Borelja. Na neki način mi u stvari svu odgovornost prebacujemo Evropskoj uniji. Vi ste rekli da ćete izaći sa rezultatom, mi smo što se našeg pritiska učinili ono što smo mogli, a sada sve zasluge pod znacima navoda pripisujemo Evropskoj uniji i ukoliko nema rezultata onda će to biti upravo poraz kredibiliteta Evropske unije. Možemo da dođemo u situaciju da će Evropskoj uniji formalno saopštiti mi nismo ništa uspeli, nema više poente za sastancima, Amerikanci, da li vi želite da uzmete neku mnogo formalniju ulogu u odnosu na ovu do sada. Ali interesantno da ovaj sporazum, ovaj predlog, on je zaista bio vrlo težak i za Beograd i za Prištinu. Znači, to nije istina ono što Kurti kaže kako je on imao samo neki predlog. Evropljani su sastavili tako da paralelno sa formiranjem zajednice srpskih opština, pred Beogradom je uslov prvo da prizna Kosovo bez zvezdice u regionalnim forumima i bez oznake UNMIK. Drugo, da prizna dokumenta, registarske tablice i sve Kosovo, možda s onim opštim disclaimerom kao što je bilo za već pre, ali suštinski to je veliki iskorak za Beograd. I da ne glasa protiv. Da, to je treća faza. Kasnije, da, to je kasnije sa specijalnim statusom crkve i uopšte već kad je implementirana zajednica srpskih opština u potpunosti. Znači, to su bolni rezovi i svesni su Evropljani i Amerikanci da je Beograd napravio veliki ustupak, jer kao što smo mi mogli da čujemo, predsjednik Vučić se saglasio sa takvim planom, sa takvom nekom mapom puta. Da, dinamikom. Dinamikom, da. I sada kad vi imate, i pored tog nekog paralelizma odbijanje Kurtija, onda je jasno da mislim da je Priština apsolutno krivac i da bi trebalo ona da snosi isključivo sankcije. To su sad geopolitičke konspiracije. Ja bih se samo ipak osvrnuo na ono što mi imamo zvanično kao izjavu Kurtija. On je pre čitavog ovog procesa rekao, nemojmo se zavaravati u ideju da će Kosovo biti puno međunarodno priznata država. Ali ono što moramo da uradimo da očvrsnemo suverenitet i teritorijalni integritet u svim delovima Kosova. I to je ta politika koju on vodi. Znači, on nije zainteresovan za zajednicu srpskih opština, zna da od Beograda neće dobiti taj sporazum koji zahteva o međusobnom priznanju. I ono što on sada trenutno radi proteklih meseci je stvaranje nove realnosti. Srbi, možete živeti na Kosovu, možete patiti i platiti, ali pod okriljem sistema kosovskih institucija. Od ribolova do izdavanja nekih licenci ili dokumenata, vi ste deo kosovskog sistema, kosovskih opština i on sada u kratkom vremenskom periodu potpuno menja realnost na severu. U ostalom, evo kada već je i sam docent Surlić o tome govorio, da ne pričamo o tome koliko ima praonica novca na istom tom takozvanom Kosovu. I to je ono što je negde javna tajna. O tome se govori i po gradu. Verujem da to nije tema sastanka u Briselu jer imamo većih problema. U svakom slučaju, da li možemo da zaključimo, očajavali smo, nije da nismo, nakon sastanaka i u Briselu prvi put i drugi put, samo od početka ove godine, pa i nakon sastanaka u Ohridu, kada je Kurti naravno odmah izašao sa izjavom koju su kasnije svi prisutni morali da demantuju, eto čime se u stvari bavimo iz čiste, da li je to zluradno ili kako god to okarakterisali. U svakom slučaju sve to nije bilo džabe. Evo vidimo da smo ipak došli do momenta kada je situacija bar međunarodnoj zajednici jasna. Da li oni to ranije nisu želeli ili nisu mogli da vide, to je sada možda manje važno. Ništa niste ni premenili na kraju. Dakle, Borelj je jasno rekao da je Kurti odbio i da je krivac za neuspješne pregovore. To nije ni prvi put. Dakle, pitanje je šta oni rade posle toga, dakle, na koji način misle da pritisnu ili da Kurtija dovedu za pregovarački sto i da konačno počne da primenjuje, ali i da učestvuje u pregovorima. Na kraju krajeva licemirje smo videli, Međunarodne unije smo videli i u Makedoniji. Dakle, videli smo kako je Makedonija prošla sa kredibilitetom. U cenama. Naravno, pristali su na sve, dakle, a dobili su polovično, ušli samo u NATO, dakle, ono zbog čega su najviše i pristali na promenu i ustava imena jeste ime.
Dakle, suštinski Kurti očigledno ima podršku, on deluje na osnovu te podrške i dogod tu podršku ima, on će se ponašati ovako. Naravno da sve ovo što radi, radi za unutrašnju politiku i predstavlja zajednicu srpske, formiranje zajednice srpskih opština kao ključnu oko koga se lomi koplje u, na Kosovu i prosto mislim da on od toga neće odustati, mu to taj jedan politički unutrašnji adut. S jedne strane, ukoliko bi smo mogli da se postavimo u njegove cipele, sasvim bi bilo jasno zašto on to toliko odbija, jer to bi direktno stalo na put njegovog cilja, to je i zaokruživanje Kosova kao zvanične države. Evo da vas zamolim za još i poslednji komentar i da onda na kraju sublimiramo sve ovo o čemu govorimo čitave nedelje. Pa, poslednji komentar vezano za našu zemlju, mi se moramo orijentisati ka jakoj i čvrstoj diplomatiji. Zašto to kažem? Znači, samo jaka, čvrsta, ozbiljna, odgovorna diplomatija može da nas spasi, može da sačuva Kosovo u sastavu Republike Srbije. Moramo se pozivati na rezoluciju 1244. Imamo je, to je ogroman kapital. Mi taj kapital moramo čuvati i nastavimo dalje diplomatskim putem. Vrlo dobro znamo šta su nam sukobi doneli. Dijalog je neophodan, mora se razgovarati, ali isto tako u tom razgovoru moramo imati, kao što imamo, i dozu principijelnosti. Upravo idealna prilika za to otvorit će se koliko već za dva dana kada bude održana i Generalna skupština Ujedinjenih nacija u Njujorku. Našu zemlju svakako da će reprezentovati i kako predsjednik Republike Aleksandar Vučić, tako i šef srpske diplomatije gospodin Ivica Dačić. To nam svakako ide u prilog, s obzirom da... S tim što ovogodišnjom sednicom predsjedava Albanija. Mislim, to isto treba imati u vidu. Treba imati u vidu svakako. Ali znamo ko upravlja i Albanijom i Kosovom. Kada je reč o tome, moram da pohvalim da po prvi put decenije unazad imamo jasno profilisanu nacionalnu strategiju. Imamo jasnu tendenciju u kom pravcu se diplomatija vodi i predsjednik Aleksandar Vučić je prepoznao da je akcenat kada su ovi razgovori u pitanju oko Kosova i Metohije, da tu treba akcenat biti na medijskom lobiju. Zahvaljujući medijskom lobiju izvojevali smo mnogo benefita kada je reč o razgovoru sa predstavnicima Evropske unije i iz američkog establishmenta. Nažalost, to nismo imali tri decenije unazad, zato smo i gubili te ratove na taj način na koji smo ih, nažalost, nismo izašli kao pobednici. Po prvi put imamo, znači, jasno profilisanu vlast koja zna šta želi i ide na tom putu i to treba podržati. Smatram da treba da konsolidujemo redove i da jasno pošaljemo jednu sliku pozitivnu iz Srbije kada su te stvari u pitanju. Ono što je važno, moramo da znamo i kada razgovaramo o ovim stvarima, jeste da će u budućnosti srpsko-albanski odnosi biti kičma stabilnosti i mira na Balkanu i to moramo svi jasno da znamo, kao što moramo da znamo da moramo da živimo i sa Albancima, a i oni moraju da znaju da moraju da žive sa nama. Dakle, živimo u vrlo destabilizujućim vremenima. Pričali smo mnogo puta o demografiji i o problemu koji ne samo region, nego i cijela Evropa imaju. Prosto imamo zajedničke probleme i mislim treba da se bavimo njima, da ovakve stvari, incidente, pritiske pokušamo da prevaziđemo, jer mi ovde zaista živimo u nekom neprijateljskom okruženju. Ajde mi ovde da pokušamo da ga učinimo podnošljivim za život. Apsolutno. Kada govorimo o izborima, verujemo da, odnosno po izjavama koje imamo prilike da čujemo, ali i pisane koje imamo prilike da vidimo i da pročitamo, jasno je da se vlast izbora ne boji. Ono što je možda ne baš redovna situacija jeste da će očigledno biti prevremeno održani, što direktno možda negde i narušiti samu demokratiju, ali opet kada govorimo i o koalicijnim partnerima, govori se o tome da će cenzus biti podignut na 7%. Sa druge strane, verujem da ni tu nema zime, s obzirom na to ako smo svesni time ko vodi čitava ta otpriznanja Kosova i mehanizme, verujem da i sama socijalistička partija Srbije apsolutno nema razloga za bilo kakvo odlaganje istih. Sad, ne znam da li ste saglasni. Apsolutno. Zaista,
i stav i SPS-a i Ivice Dačića jeste da je SPS spreman da izađe na izbore. Ali da ne vidi zaista u tome način da izbore imamo svake godine i da ne uđemo u jedan ciklus od 4 godina, pogotovo što živimo, rekao sam, u destabilizujućim vremenima, dakle u svetu. Da. Situacija ovde je jasna. Dakle, Kosovo je vidljiv problem. Drugi problem je Republika Srpska i naravno imamo treći problem koji je, to jeste unutrašnja destabilizacija kroz ove proteste i znate, kada imate sve tri stvari, naravno da neprijatelji jedno čekaju da u ovom smislu Kurti da prosto takve stvari dočekaju i iskoriste. Naravno, jaka i stabilna. SPS ima jasno definisan stav, vrlo je konstruktivan koalicijni partner svih ovih godina i nema nikakvih straha da izađe na izbore i zaista mislim da posle ovih izbora treba da uđemo u jednu mirniju fazu četvorogodišnjih ciklusa i da prosto imamo jedan period u kojem možemo da uradimo mnoge stvari. I gde možemo očuvati samu stabilnost. Govore da jaka i stabilna Srbija apsolutno jeste oslonac Republici Srpskoj i Crnoj Gori. Razgovarat ćemo nešto kasnije. Vama najlepše hvala što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa.